kroz prozor moje kuće videla se jedna breza. Breza kroz čije se lišće prolamala sunčeva svetlost i nežno umivala lice moje majke, koja se polako spremala za posao. I kada je bilo dobro, i kada je bilo loše, ona je stajala tu, plesala sa vetrom i posmatrala igru zvanu život. Da, bila je ona tu i kada je moja mama bila mala, i kada je tetka učila da hoda, i kada je baka plakala. Nemo je gledala na život kako se rađa i umire, kako živi i kako odlazi u večnost. Kada sam bio mali, mislio sam da je ona put do neba. Možda i jeste. Možda je ona taj put do neba na koji svako jednom krene. Sećam se prolećnih jutara kada se rano probudim, uđem u kuhinju i zaslepe me zraci koji dolaze sa istoka, pa samo vidim lišće te breze koje u tom trenutku deluje kao neki smaragd i siluetu osobe koja me donela na ovaj svet. Seo bih za sto preko puta majke dok mi je breza bila sa leve strane. Čas bih gledao mamu i pričao sa njom, a čas u brezu koja je kao da je priređivala divan program igrajući se sa suncem. Mnogo puta sam u igri dok trčim po parku tu brezu i zagrlio ili se sakrio misleći da me ona štiti. Danas moje majke nema, a ni te kuće nema. Ostala je samo breza. Da bude nemi svedok budućnosti i ljubomorni čuvar prošlosti dok neprestano pleše sa vetrom.